Sačekaj, nešto se dešava. Izgleda da je umro. Halo, nisi čuo? Upokojio se Ava Justin. Da. Sjeća se jednom prilikom pričao nam je, kaže, ako ti pitaš šta je u opstanku naroda važnije, država, to jest nacija, kaže, ili crkva, ne sumnjaj. Crkva je suština nacije. Crkva je duša naroda, njoj ide prednost. Sjeća se, rukom je gladio ivicu pokrivenog stola, a oči su mu postale vrlo ozbiljne. Pa će potom, kaže, sva istorija je puna tog sukoba koji ide od blagog mešanja do najkrvavijih otpora. Ali mešanje države u život crkve katkad je vrlo grubo. A crkva to podnosi, ali i bori se. I sada se ona, ma kako izgledala, povučeno, bori. Srpski veliki petak, danas je Sava, trebao bi da bude praznik, najveći posle Božića, ali on je za nas srpski veliki petak. Kako zmija, kako počuka, gde su Srbi? Mnogo je bližih Srba, a pravih Srba, bilo je pojedinaca koji su ga shvatali. Međutim, njegovo prisustvo u Srbiji tamo od 50. godina pa eto do 80. ličilo na glas vapijućeg u pustinji. Hajmo do Beograda, stare srpske prestonice, na Terazijama se ne samo raspad na krstu, na Terazijama Hrvatskim, na glavnom trgu, na glavnom zagreci, na glavnom putu i puteve na sreće Evropa i Azija i Afrika, eto, Srbek podigli krst ili raspila njemstvo do Savu. Čovjek nije očekivao da neko ko tako dugo ćuti i prebira brojanice, da grune kad progovori. A on je prosto kao vulkan nekako nadoknađivao svo to ćutanje i govorio zaista kao što čovjek zamišlja da su govorili starozavetni proroci. I tvoji potomci, potomci
Čovjek je besedio bez obzira da li ima ko u crkvi ili nema. Kad je on propovedao, kao da propoveda svemu svetu. Ne samo za nekoliko ljudi koji su bili tu. Kad smo nam oca Justina pitali, ja oče Justine, kako vi govorite prazna crkva, on na naše pitanje samo se začudio i pogledao, kaže, šta? Crkva nikad nije prazna, ona je puna anđela. Ja ne govorim praznoj crkvi. Govorio je oštro, govorio je onako kako misli. Kažemo, tu nije imao, kako kaže narod, lake na jeziku da on to kaže. Mi Srbi, mali srpski narod, potomstvo Save. Kada je onaj govor držao čuveni u Ćelijama, a Mati Gliherija pusti ove zvučnike, to ječi ona šuma. Bila je 20-godišnjica, valjda, smrti vladike Nikolaja, i on počinje onaj divan govor i kaže, može li komarac da priča o orlu? I počinje govor. Ono odječe iza svakog stabla po jednu uvo u Baško. A ovaj Justin nikada nije išao na kompromis sa savješću i nikada ne bio spreman da opravdava takav kompromis. Držeći se upravo onoga šta ima zajedno svetlost sa tamom i Hristos sa velijarom. Kako se podudara crkva Božja sa idolima. Neki put je tako vatreno besedio. Ja sam jedanput baš doživjela i vidjela, čini mi se da nije stajao na zemlji. Baš na Svetog Iliju je besedio. Kao da je video pred sobom Svetog Iliju, tako je vatreno govorio. On je bio, kako mogu da kažem, ognjeni čovjek. Pa on je za mene znači čovjek koji je u jednom drugom svetu nego što je ovaj svet. On je bio pravi monah, onaj podvižnik. Profesor, veliki duhovnik, učitelj. Sveti učitelj, jest. Hristonosac i bogonosac. Moj vodič kroz duhovni život. Ένας απλός και ταπεινός άνθρωπος, ο οποίος όταν μιλούσες μαζί του έβγαζε πραγματικά έναν αέρα αγιοσύνης. Ava Justin je za mene svetitelj, to sam posebno osjetio na njegovom grobu jedno praskozorje na Blagovesti kad sam bio u manastiru Ćelija. A svak ko je znao, vidio je da je to svetitelj, bio svetelj za života, otac Justin. Sveti otac koji je pomagao mnogima bolnima i mnoge iscelio za života, ono što medicina mnoge ljude otpiše. Ima mnogo čuda, ali to nije, on je bio živo hodeće čudo, nisu čuda merilo. Mnoge je ljude duhovno preporodio i na grobu se njegovom sestre pišu, ima preko 100 do sada zapisanih, kao Svetom Vasilju što pišu u Ostrogu. Ali je on sve više i više u svetu pravoslavnom prihvaćen i priznat. Prevode se na desetine, 20 na ruski dela, na grčkom, na bugarskom, na engleskom, na francuskom, recimo ohristovljenje čoveka, ocrkvenjenje čoveka, oherovimiti misao, oherovimiti oko. To su izrazi koje je otac Justin stvarao i koji postaju sada, imate Kristifije, ohristovljen čovek. U francuskom ušlo, u grčkom, Hristopisis, ušlo je ili prevedeno nešto i prevedeno je probrano, ne sve, recimo, ali probrano je, prebrano i to je već, on će sve više i više rasti, ali jedno je sigurno, otac Justin je autoritet, je postao pravoslavni. Uzmite samo jedno, njegov kritički osvrt na pripremanje budućeg velikog sabora, sačuvaj Bože da je on protiv budućeg, je odložio taj sabor na par decenija. Je rekao, čekajte ljudi, žurite, samo ste izmislili teme, neke površne, čekajte, može li to tako da se radi? I taj tekst je izašao i na grčkom, na francuskom, na engleskom, svugde. Ima sveštenika koji svake nedelje u besedu upotrebljavaju citate iz dela Svetog Justina Popovića. Μετά που είχα διαβάσει βασικά το βιβλίο που μεταφράζεται άνθρωπος και άνθρωπος, αυτό το βιβλίο έτσι με έκανε να τον αγαπήσω πάρα πολύ, το οποίο βέβαια το δείτε το έχω κάνει κουρέλι, κάθε χρόνο το διαβάζω, το ξαναδιαβάζω
pokojni otac Makarij Popović, koji je bio iguman Dečanski, je rekao: ako dolaziš u Srbiju i ne vidiš oca Justina, to je kao da ideš u Rim, a da ne vidiš papu. Tako i sam se odlučio da idem kod oca Justina, da dolazim ovdje u Ćelije. Και επίσης μου κάνει συμμεταδείς στον πατέρα Παΐσιο και τον πατέρα Εφραίμ, θα τον δω. Δεν έχω να το δώσω τίποτε. Εγώ είμαι ο Μαρτωρός, ζητώ την ευχή τους, αλλά από ένα κουμποσχήνι, και μου έδωσε 2 κουμποσχήνια να πάω να τα δώσω στους πατέρες. Πήγα στον πατέρα Παΐσιο, έλειπε, το άφησα σημείωμα και έγραψα ότι το θέλω τον πατέρα στείλω. Όσο τον πατέρα Εφραίμ μετά που πήγα, μου λέει με άξιος εγώ, ο Παΐσιο, να πάρω ευλογία από αυτόν τον Άγιον άνθρωπο και του κρατούσε το κουμποσχήνι μέχρι που πέθανε. Vidio sam kad je došao Marko, on je vladika Nemački, on je bio zamonašen u Ćelijama, otac Justin ga je zamonašio, pa je onda bio jedan Pierre Francuz, znate, isto koji je prešao u pravoslavlje, i dolazili su stranci. Očekivaju ljude iz cijeloga sveta, Bog ti pomogao. Prostom pateron molim vas, εδώ στις μέρες μας και γνωρίσαμε πατέρα Άγιο που μας έδειξε οδό προγνωσίας. Ja sam jedan put doveo druga mog, to je interesantno možda, on je arhitekta u Nemačkoj, katolik je. I posle ručka smo sedeli, to on kaže, ja ću da uzmem ikonu, da kupim za Svetog Đorđa i hoću sve njegove knjige da kupim. Bio oduševljen, kaže, on je imao da vam kaže, mi smo onda bedno živeli, znate kako, a sećam se toga kako sad on ima iznad Erlangena, ima vilu, ima konje za ćerku, za sina. I on me gleda i kaže, znaš šta, ja imam tamo sve. Ali ja nemam ovo. Što je doživeo u Ćelijama, pored oca Justina. Postojala je neka sila i snaga u njemu koja je privlačila. Dakle, ako se nađete na kilometar, 2 blizu njega i kad ga ne vidite, prosto ta neki magnet, neka energija vas vuče da budete u prisustvu pored toga čovjeka. Tako da je to stvaralo stvarno poseban doživljaj kao detet. Tu sreću što se dotaklo meni, ali cijelo život čovjek na neki način sjeća se toga i daje mu neke posticajne energije, što kaže vezan je. Ja kažem, jedan mi je otac umro, Bog mi je dao drugog da me vodi za ruku. Ajde, viđajte. Ovo bude van njega. Da. Na. Da, ovo je podnaslov od crkvi i život u njoj. To je dobro. Taj raskol koji je posljedica samo raskol svatnja do vlasti crkve, znaš. Da. Svima bi se izbjegao. I življenje u njoj, i života u njoj, sve jednostavno. Življenje neposljednje. Bog nas je doveo njemu, znate, i on je dat srpskom narodu. Postoji jedno mesto i zapis gde je neko napisao ocu Justinu Popoviću sledeće. Pišući žitija svetih i sam svetiteljem si postajao. No, niti bi bio Justin da je samo pisao, niti bi bio Justin da je samo monahovao. Ikona ima svugde po svetu. To je prosto, iako još nije zvanično u kalendaru, a to je ta tradicija pravoslavna da je u stvari svetitelj. Ako otac Justin je svetac, onda šta smo mi? Πάντα θυμάμαι, αυτό σημαίνει ότι προσεύχομαι στον πατέρα του Ιουστίνο όπως σε έναν Άγιο. Κάθε μέρα. Ja se kad je neki zor, kad je neka muka, ja se molim ocu Justinu, iako nije kanonizovan. On je za mene svetitelj, on jeste za mene. Znam kako je živeo, kako je mislio.
tako je pričao o svojoj prošlosti malo, nije mnogo voleo da priča o sebi. Otac Justin je jedan Božji čovjek i narodni čovjek, Hristov čovjek našeg vremena. Poreklom je iz stare srpske porodice, iz Vranja, porodica Popovića, zato što je u toj porodici bilo 7 generacija, sve sveštenici, pa je na njegovom ocu Spiridonu prestalo to, a otac Justin je onda obnovio, znači on je 9. generacija, s tim što je prekid bio. Kaže, pričao je da su poreklom oni negde od Tetova, s juga, i da je taj njihov deda, pradeda, čukudeda, doveo svoju decu na nekom končetu u Korpama, u Kotaricama i nastanili se u selo Žapsko iznad. On je rođen 1894. Majka Anastasija imala tu nevolju da je gubila decu u početku. I onda su po običaju dali njegovoj sestri ime Stojna, da stane taj pomor, a bratu njegovom starijem Stojan. Onda već, znači, deca se održala i njemu su kao na blagovesti, kako je rođen, dali ime Blagoje. Porodica je bila izuzetno pobožna, ne samo zato što su svešteničke porodice, nego iskreno pobožna. I otac Justin je često govorio da jug Srbije je pobožniji od Šumadije. Šumadija je državotvorna i mi to cenimo, ali je ovamo pobožnost veća i dublja. Pričao je to da tamo je narod bio vrlo pobožan u to vreme. Ne znam sad kakvi su. I voleo je da pomene tako Vranje. Naročito je ta pobožnost bila i domaća, ali i manastirska. U blizini je Sveti Otac, Sveti Prohor Pčinjski, koji je za Vranjski kraj i dole za Kumanovski, naravno, izuzetno značajna svetiteljska ličnost i oni su išli često u manastir i on je išao i kao dečak i majku mu je izlečio Sveti Prohor. Majka je bila od nečega paralisana, neke bolesti, i on je izlečio i od tada je bio veoma zahvalan prema njima. Ali uopšte kad govore Vranjanci da je naš Sveti Otac, to se zna da je Sveti Prohor Pčinjski. Tu je učio osnovnu školu i onda posle osnovne 4-razredne škole on je dat u Bogosloviju Beogradsku, koja je bila tada 9-razredna, znači i gimnazija i posle Bogoslovija, i tu je proveo, Boga bi, 9 godina. Bio je izuzetan đak, bio je izuzetno obrazovan i briljirao je u svemu, bio je lepuškast dečko i imao je dobre drugove. Bio je posle njegov prijatelj Čika Velja Arsić, također Vranjanac, kojim se on drugo družio, on nam je pričao mnoge detalje. A brat mu je po završenim pravima 14. godine juna poginuo na jedan malo čudan način, idući vozom za Vranje, naspram Vranjske banje je, kažu, provirio kroz prozor ili vrata, ali je tu bio mozg vozeni i udario se i ostao je mrtav. To je oca Justina potreslo i to je bilo definitivno da on se opredeli za monaštvo. Iako je od početka školovanja maltene bio usmeren ka tome i to se vidi iz njegovog proučavanja svetih otaca apostola Pavla. A naročito je bio jedan ruski đak Sinđel de Mosten, koji je napisao Moj život u Kristinu malu knjižicu, vrlo duboko. On je u Bogosloviji tako okupio decu čitanjem Svetog pisma, govorio o svetim ocima i očigledno je to ostavilo utisak i na mladog Blagoja, jer on je ga pominjao posle doživotno, kao što je pominjao te svoje pretke, sveštenike i naravno svoje roditelje, Spiridona Anastasiju, pa se opredelio za monaštvo. Kad je i on diplomirao Bogosloviju 14. juna meseca, počela je mobilizacija, jer je to bilo svetski rat. Ne znam kako je u vreme Balkanskih ratova, mislim da nije škola prekidana i nije, Srbija je to lako iznela i oslobodila Kosovo i Makedoniju. A ovdje je on mobilisan u sanitet. I već, znači, u leto 14. on je bio u vojsci. Kad je govorio roditeljima da se zamonaši, naročito posle pogibije brata, oni ste da čuju, ostao je samo jedan sin, znate kako Srbi to ne primaju lako, hoće da im ostane nasleđe.
I u vreme kad je bio u vojsci, opet je govorio, nemoj sine da nas ostaviš, sirote, ostavili smo bez jednog sina. I tako je kao sanitetski đak, odnosno kao sanitetlija u vojsci, on je i 15. godine napustio Srbiju sa ostalima, preko Peći i Čakora je ostupala ta njegova grupa i pričao nam je, mitropolit Srbije Dimitrije je napustio sa vladom zajedno Srbiju. Otac Justin se javio njemu, pošto su znali mitropolita Srbije, tadašnjeg Dimitrija, potonjeg prvog patrijarha, da ga zamonaši. On bude zamonašen uoči Svetog Vasilija u crkvi, imala je srpska crkva u Skadru, i uzme ime Justina, jer je voleo i mučeništvo i filosofiju. Justin je bio grčki filozof, poreklom Samarićanin i postradao je mučeničkim. On je bio otprilike drug sa mojim ocem i oba dvojica su bili na Solunu i radio je kao bogoslov, svršeni bogoslov u đačkoj četi. Tamo je sahranjivao naše vojnike na ostrvu Vidu. I to su scene koje celog života nosio u sebi, vrlo plastično pričao mi jer... Iz kadra vlada udesila sa saveznicima, Englezima, Francuzima, Italijani su tada ušli u rat i prebačeni su brodovima, kaže, seća se neki krivi brod, prevezo za Italiju i poslani su grupe mladih ljudi, to je bio plan i crkve mitropolita i države Pašića i kralja, naravno, u inostranstvo da se školuju. Jedni su otišli u Bizertu, dole što je držala Francuska u Africi, jedni u Francusku, jedni u Englesku, a on je poslan u Rusiju, teologiju Petrograd. I tamo je stigo 16. koliko je trebalo, možda mjesec, dva putovanja. Međutim, polovinom 16. znači do jeseni pred kraj, počele su komešanja u Rusiji, zatarasao se front, Rusija je ušla u rat i on je uvek govorio da je ruski car Nikolaj II i suko marš da brani Srbiju još nespreman. Kad je napadnuta od Austrije avgusta 14. i ušao je u rat nespreman i onda se desilo da se izgubili jednu armiju i tako. I vlada je rekla da se prebace u Oksford. U Oksford je bila osnovana jedna, blagodareći Anglikanskoj crkvi, jedna srpska mala kolonija ili jedan internat za srpske đake. U to vreme je poslani mladi Nikolaj Jeromonah, mladi relativno, da propagira srpsku stvar, da je branio od užasnih kleveta austrijskih. I 19. se vratio, već kao završen teolog. Bio je prijavio doktorat o Dostojevskome, filozofija i religija Dostojevskoga. No kako i Dostojevski kritičar Europe, a i otac Justin se također našao, ne prihvativši mu ovaj doktorat, on je taj doktorat objavio prvo u nastavcima, u časopisu koji je pokrenut. Čim se vratili i u Sremskim Karlovcima je bilo sedište patrijaršije, tu je u bogoslovija premeštena, pošto je imala i zgrade od Karlovačke mitropolije, i pokrenuo časopis Hrišćanski život koji izlazi od 22. do 27. dragocen dokument toga vremena i posle objavio kao knjigu. Ali onda kao profesor u bogosloviji prijavio se već 23. u Atini da radi doktorat, naravno sa novom temom o Svetom Makariju egipatskom, problem ličnosti i poznanja po Svetom Makariju, kao opet jedna tema izrazito ljudska, antropistička, problem ličnosti ljudske i problem spoznanja ljudskoga, ali uz iskustvo Svetog Makarija. I onda je to radio, kaže i onda mu je gotov doktorat nestao sa stola. Ana Janić, koja je bila prijateljica s mojom porodicom, ona mi je pričala da je opet, već kao profesor ovde u bogosloviji, imao neke konfliktne situacije sa zavidnim ljudima, znate kako je. Mi smo Srbi čudni s jedne strane i sad Justine, šta ćeš da radiš ako te otpuste? Ovako razgovarati. Kaže, ništa, imam tavanče i jednu rizu i to mi je dovoljno, da sedim da pišem. A tako je govorio malo kad se nervira, znate. Nije bio toliko blag na momente, on je mogao da prasne, znate šta kaže, to, znate, a meni je bilo malo smešno što je u tim trenutima govorio sa vranjanskim akcentom.
On nije išao u Vranje, od kako su mu oduzeli kuću i srušili, neću. Dok je bio u Bogosloviji, u Karlovcima, profesor, kada je napisao otvoreno pismo sinodu tadašnjem, gde je štitio u stvari prava svojih učenika od nepravedne, recimo, osude koja je tada bila upućena njima. To je poznato njegovo pismo, koje je čak izazvalo toliki gnjev kod arhijereja tada, da su mu pretili i raščinjenjem. Ali, zahvaljujući mudrosti tadašnjeg patrijarha Dimitrija, do toga nije došlo. Doktorirao je 26. u Atini, dakle, naučio grčki, živio je tamo bar godinu dana, pričao je kod jedne bake, koja je sva žitija svetih znala. Ja sam tada počeo da čitam ja žitija. Tada je počeo njegova ljubav i počeo da prevodi, a sa Irinejem Đorđevićem, također svojim kolegom sa Oksforda, koji se zamonašio, on je sa Rudnika rodom i posle izabran sa Vladiku Dalmatinskom, on je valjda 37. 8. I davali su predlog u Bogosloviji da se uvedu i žitija svetih. To i danas postoji predmet, zove se hagiografija. Činjenica da je otac Justin Popović 1923. godine u časopisu Hrišćanski život, koji je uređivao više godina, izneo ne samo u jednom tekstu, tezu koja zapravo je savršena krilatica onoga što će kasnije postati poznato kao neopatristička sinteza. Kao profesor u Karlovačkoj bogosloviji predavao je do 27. godine, izuzetno uspešan, veliki broj učenika. Među ostaloga, kad su iz bogoslovije izbacili Nikolu Drenovca, kao već je počelo flirtovanje s komunizmom, bio je i po bogoslovijama komunista, Cetinska bogoslovija je bila maltene leglo komunista, čak sveštenički sinovi. On je ga štitio, poslao ga u manastir Kušedov. Trpezar Marko Vucelja pričao je da je otac Justin kao glavni vaspitač napisao na jednom kartonu reč tišina i okačio na zid u hodniku, a da su neki od đaka to pocepali i bacili. A kada je to primetio otac Justin, on je za vreme večere u trpezariji tako o tome prestupu vaspitno i pedagoški govorio da su se dvojica od đaka izdvojila od ostalih i plačući tražili oproštaj. Jedan od te dvojice bio je, kažu, Vlado Zejčević, docni komunistički ministar. I tu su već počeli učenici koji su posle postali vladike, recimo Vasilije Kostić, Hrizostom Vojnović, Grigorije Udicki, on ih je zamonašio i dao imena tri jerarha, Vasilije, Grigorije i Hrizostom. 27. su hteli, kažu, da ugase časopis Hrišćanski život i premeste u Prizren. Njega, mislim da je i Čika Velja Arsić još koji je bio saradnik, a to su bili izuzetni saradnici, i u Prizrenu je on radio, tamo isto ostavio veliko ime, i premeste ga u Bitoljsku bogoslovije. O Svetom Jovanu, San Franciskom, Šangajskom, oni su bili zajedno kolege u Bitolju. Pa je ponekad tako pričao o njegovom izuzetnom podvižničkom liku Svetog Jovana, da je to bila rijetka ličnost. Ali kaže, grdio sam ja njega. A što ste ga gadiljao? Pa kaže, on čitavu noć na molitvi ne spava, a ujutru, naravno, čovjek je dođe na čas, zadrijemao da se djeca smeju. Eto kako je otac Ivan zaspanjen, mu kaže, čekaj, da djeca ismijavaju, nego malo pridremaj i noću, nemoj da se brukaš i da nas brukaš kao školu. A onaj prvi predsjednik Češke, Bartoš, mislim da se zove, on je bio pravoslavni čak. I bio je veliki povratak pravoslavlju. Srpska crkva je pomogla tamo. A 30. i 31. znači godinu dana je mitropolit Josif, kao već mitropolit Bitoljski, otišao i Justin uz njega kao profesor. I tamo je proveo godinu dana i vratio se u Bitoljsku bogosloviju. U međuvremenu je radio dogmatiku i konkurisao na fakultet teološki. 35. je izabran iz Bitoljske bogoslovije za profesora. Bio je biran za vladiku, tamo da bude u
ruske eparhije, to je Zakarpaću, današnja Slovačka, istočni, znači deo tadašnje Čehoslovačke. Nije se prihvatio zašto je želeo da dalje vaspitava omladinu. I 1935. je prešao na fakultet kao docent i održao je sjajno pristupno predavanje. Sjetite se samo koliko je divnih ljudi bilo uoči Drugog svjetskog rata koji su se borili za jednu hrišćansku filozofsku misao. Pa hrišćanska misao, pa nekoliko časopisa, pa Momčilo Nastasijević, pa Ksenija Atanasijević, pa Isidora Sekulić, otac Justin Popović, svi su bili saradnici. Najjače, dve su sjajne, jake partije bile pred Drugi rat. Bila komunistička, rasla je jako ideologija, ulazila u narod, u intelektualce, manje radnike, ali ušla u intelektualce zaista. To je bila leva strana, jaka i sve jača blizu rata, i druga, istinska, koja je mogla da se suprotstavi idejno, je bila pravoslavno-hrišćanska, desničarska, ajde da tako nazovemo, i to su bile jako lepe polemike, tolerantne polemike. On je, i to verujem nije slučajno, po srpsku kulturu i njenu budućnost, u smislu da to znamenuje izglede i potencijale njenog razvoja, jedan od potpisnika osnivanja Srpskog filosofskog društva. Ono je osnovano i utemeljeno 22. oktobra 1938. godine. Na inicijativu slavnog našeg filosofa doktora Branislava Petronijevića, ali ako vi pogledate potpisnike, vidjet ćete da se među tim imenima nalazi i potpis doktora Justina Popovića. On je bio veliki prijatelj sa Nušićem, otac Justin, sa Nušićem, onda je tu bio Steva Jakovljević, pisac srpske trilogije, bio profesor Voja Stojanović, i tu kod Cvijanovića u knjižari imali su jedno sopče gde su ti intelektualci, određeni krug tih intelektualaca, sedeo je tamo posle razgovora po neku rakijicu i čašicu i tako. I otac Justin je bio njihov stalni gost i prijatelj. U ratu Nemci su raspustili univerzitet, sve je bilo ugašeno, a onda su 1942. ne znam tačno kada, počeli da organizuju matice od bivših profesora po nekom svom izboru, pa te matice onda su raspisivale konkurs, ponova reorganizovale ili ponova osnivale fakultete. I karakteristika je da je Justin zadnji primljen, nisu Nemci bili voljni, znali su oni za njegov stav. Njegov je stav bio i kritika zapadne Evrope i kritika, naravno, totalitarizma evropske civilizacije, i ne pominjujući možda konkretno imena Francuza, Engleze, Nemce, ali je to taj svet, i kritikovo je, recimo, ali je primljen. I nisu bila predavanja, nego su bili ispiti. Tad je naš patrijarh studirao, sadašnji patrijarh, koji je izbeglica 41. Pavle. I sad čujem ja, mart mesec 1943. nedelja pravoslavlja u Sabornoj crkvi. I poletim tamo, večernje je bilo, mislim da je 3 imao beseda ukupno, otac Justin, u toku te nedelje. Išao sam 2 puta od ta 3 njegova beseđenja i to je bilo zaista onda nezaboravno kako je govorio. Nisam ga upoznao naravno tada, nego sam ga samo slušao. To je bilo s jedne strane jako duboko sve pravoslavno hrišćanski, s druge strane unosio je jedan politički moment, naravno, grmeo je protiv marksističko-komunističke ideologije, bez trunke mržnje. Evo sad ja to mogu da kažem, da će ljudi verovati ili neće, ali to ništa nije bilo na komuniste kao grešnike, ne, nego na greh njihov, same ideologije po sebi. I naravno predviđao je da će biti veoma loše za Srbe ako puste se ostvarila ta njihova utopistička, više i nije bila ni utopistička, ideja da dođu na vlast. Roditelji građanskih porodica, kao što je bila moja, dobijali su pisma za vreme okupacije i od partizana i od četnika. Dokle mislite da držite vaše sinove u Beogradu? Nisam želeo nigde da idem, ni u jednu vojsku.
Tako da ovo mi je mnogo značilo da sam dalje produbljivao nekako pravoslavlje i hrišćanstvo. Otac Justin je tada i hrišćanski i pravoslavno jako lepo govorio, to su one čuvene njegove reči. Ja sam to odmah zapisao kad sam došao. Tako da izgleda stvarno autentično, mislim. Ja sam mlad mozak bio, pa sam dobro pamtio sve kad sam čuo to. Čovek je najveća vrednost u svim svetovima, on je mali Bog u blatu. Ja bih roptao na Boga što me stvorio čovekom da nije Hristos živeo na zemlji. Moj bi svet bio strašna lakrdija Božja, strašni podsmeh čoveku, kada ne bi čovjek bio jači od smrti. Jači od smrti, eto poziva, eto lozinke, za čoveka koji iole normalno misli, čoveka koji traži smisao ovome životu. Gle, sad je smisao moga života i tvojeg da se sručimo u crve, da se zato stvorio Bog. Sve je tako. Sve je strašno. A najstrašnije je biti čovek u svetu u kome smrti ima, a vaskrsenja nema. Kad je Draža 44. na Svetog Savu organizovao kongres u selu Ba, da bi u svetu odjeknulo da je zaista demokratski, imao je Dragišu Vasića, imao je Tufegđića, imao je druge mudre ljude oko sebe, i to je bila neka vrsta Dražinog programa državnog, da je tražen od Justina njegov stav kakav treba da bude regulisan odnos crkve i države. Postoji jedan tekst koji je politički potpuno, ali je jasno, kristalno jasno da crkva ne može biti podčinjena nikome, a sve vlasti, nažalost, leve, desne, žele da crkvu imaju kao svoga nekoga slugu ili neku prislugu ili služavku, a on je bio za potpunu samostalnost, nipošto nije. I taj tekst je ostao, kažu da je on odneo na kongres u selu Ba i da im se nije dopao. Od Ljotićevaca opšte nije bio simpatisan, sa njima je vrlo brzo raskinuo, 34. je ponastao Ljotićev pokret i on je bio sa mnogima prijatelj, kao što je Dimitrije Najdenović, vrlo školovan, i mnogi od tih đaka, Zdravko Jagodić, pa ne znam, to su pisali u hrišćanskoj misli, i on je bio u osnivačima, ali su Ljotićevci počeli neku svoju politiku i on se posle distancirao. U 44. kad je već počelo propadanje Nemaca, on je onda se povukao u Ovčarske manastire i tamo iza Sretenja imaju vinogradi u Dučaloviću selo, pisao. Za vreme rata je uglavnom putao po manastirima, išao kod majke, otac mu je bio umro, i pisao je, prevodio, radio, imaju te njegove rukopisi, hvala Bogu, sačuvani, da on pisao maltene i datume kad je šta radio, a naročito prevod žitija svetih, ogromni 12 tomova. Prvi dodir predstavnika Srpske pravoslavne crkve i nove vlasti bio je oko 20. oktobra 1944. godine po ulasku partizanske jedinice u Beograd. Posle nekog dana održan je pomen izginulim borcima Crvene armije i partizanskih jedinica u Sabornoj crkvi, čime dedicovali su vladike, brojne sveštenstva u prisustvu najviših predstavnika partizanske vlasti, partizanskih jedinica. U sledećih nekoliko meseci ti odnosi su bili na neki način, barem u javnosti, predstavljeni kao trpeljivi, podnošljivi. Međutim, u unutrašnjosti dešavale se mnogo surovije stvari. Dešavala se silna hapšenja sveštenika, čak i ubistva. Bili su i sveštenici uplašeni. Znate, nije smeo niko da bude nešto aktivan. Prvih 10 godina komunističke vlasti, znači 1945. i 1955. godine, možda se govori da je oko 800 sveštenika hapšeno, suđeno ili presuđeno, a nas otprilike da ih je bilo oko 2100. Agrarna reforma je strahovito pogodila Srpsku pravoslavnu crkvu, nanevši je velike štete. Kad su počele partizanske racije, on se onda povukao, jer su likvidirali bili vrlo brzo, to nije bilo nikakvog suda, povukao se u manastir Sukovo
dole u Srbiji, od Niša prema Pirotu. Tu je služio. 46. dok su komunisti obavljali ovde s fakulteta, je izbačen, bio na spisku streljanja. Ispričao mi koga je spasio da ne bude ubijen. Jeste vi znali to? Steva Jakovljević. Steva Jakovljević kao prvi rektor koji je bio prijatelj oca Justina, on je bio u Prvom svjetskom ratu, možda su se i viđali, onu divnu trilogiju srpsku što je opisao. Onda je posle 30-ih, možda je pre neku godinu što je pisao Velika zabuna, prišao komunistima i onda je bio u toku rata komunista i kao čovek ugleda i pisac, bio je prvi rektor Univerziteta Beogradskoga i Dušan Nedeljković, marksista. Oni su taj spisak za likvidiranje pregledali i je rekao, brište ovog čovjeka, taj čovjek je nevin, marksista Nedeljković Dušan, a i Steva Jakovljević. Tako je on skinuo sa spiska streljanja, a otpuštenje sa 200 profesora. I kada se desilo to što se desilo, njemu su spalili knjige, to znate, dogmatiku, oko 1000 knjiga je spaljeno, a on je bio velika pretnja, jer je bio poznat da nije umeo da ćuti. On nikad nije ćuti. I tamo je 46. uhapšen. Zašto? Ne znam, uglavnom ušli su kad je on služio, naoružani s pištoljem je ušao u oltar, on je bio u toku liturgije i rekao mu napred, ne kaže, ja dok ne završim liturgiju, ne idem. Liturgija se ne može prekinuti, a ti ako hoću streljaj. A isto mu je rekao, izađite s oružjem iz oltara. Je poslušao, nije teo da stvara, tu je bilo naroda i monahinja i odmah posle je uhapšen, odveden. I Vasilij, ali nezavisno od oca Justina, dovedeni su u Beogradu, u zatvor tu što je bio, gde je sad otprilike trg, ne znam kako se zove, Pašićev, gde počinje bulevar Kralja Aleksandra. Tu je bio u zatvoru, jedno možda mesec dana, nisam tačno datume, ali to je bio novembar 46. kad se patrijarh Gavrilo vratio iz inostranstva. On je želeo se vratiti, Nikolaja su bili stakli kao neprijatelja i streljali bi ga. Gavrilo čim se vratio, komunisti su ga dočekali, odmah se interesovao šta je, pitao je naravno ko je u zatvoru, Justin i Vasilije. Onda su uoči Svetog Nikole, kažu da Justin, bili smo u zatvoru negde pred ponoć, znao sam da je sutra Sveti Nikola, pevao sam u keliji tropar Svetom Nikoli. A samo sam želeo da imam čistu košulju, da dočekam slavu u čistoj košulji, ništa drugo. I kad je prestao, čuje kroz zid isto pevanje tropara. U drugom zidu je bio Vasilije, koji je sproveden nezavisno, jaz je bio soba do sobe i u ponoć dolazi, kaže, jedan mlad partizanski kapetan, divnog lika, kaže, lika i kaže mu, gospodine Popoviću, pođite. Da se obuče tamo što ima svoje i kaže, vi ste pušteni, slobođeni, recite gde ćete. Odem u patrijaršiju. Međutim, oni jave i Gavrilo ih čeka na patrijaršiji, tamo i Betaniju i sutradan smo služili sa njim na Svetog Nikolu, naša slava. Eto vam damo je Sveta Nikola. Dolaskom patrijarha Gavrila iz zasvedočništva i njegov povratak na njegov tron u patrijaršiju, neko vreme je bilo mirnije. Međutim, stvari se zaoštravale na drugim načinima, imajući u vidu političku situaciju u Jugoslaviji. I onda, naravno, je išao po manastirima negdje da služi. Mati Sara, koja je bila u Ljubostinji, pa su ubijene 2 sestre 42. godine, tu su bili okolo četnici, partizani, dok je Nikolaj bio u Ljubostinji zatočen, pa posle u Vojlovicu prebačen. I ona je onda došla u svoj kraj prema Lazarevcu sa izvesnim sestrama i 47. pređe ona, vladika Simeon, veliki Simeon Stanković, pređe u Ćelije. I onda čuje ona za oca Justina i pozovu ga da pređe kod njih 48. Nas je pouzdano da je komunistička vlast organizovala silne, ajde kažem tako, skupove običnog naroda u porti crkve, kao da nisu imali neko drugo mesto i da se obično govornik obraćao narodu sa vrata crkve. Da su poneki put prekidane liturgije, bacanje kamenja, da su skrnavljeni objekti na razne načine, da su ubijeni sveštenici koji su se suprotstavili predstavnicima lokalne vlasti.
Ja sam to doživjela te godine, da su nam razvalili vrata, da su nam ulazili podmetnuti kao četnici, u stvari bili su partizani, presvukli se i da vide da ćemo da primimo četnike. Bilo je vrlo neprijatno, mene je mati Sara kao dete nepunoletno stavila ispod mantije i sakrila i te večeri smo zaista svi uzeli svećicu u ruci svoje držali, ukoliko budemo pobijeni, da umremo sa svećicom. Međutim, oni su pregledali i otišli. Drugom prilikom isto je bio takav jedan napad od strane sada partizana, kao tražili su četnike. Počinje banalno kroz zabranu veronauke ili onda može veronauk, ali da se ide u drugoj smeni. Može veronauk, ali nema ogreva za tu učionicu i tako dalje i tako dalje. Tu drastični primjeri da kada se mala deca pripremaju za ispovest i pričest posle posta, da učitelji i učiteljica u određenim školama dolaze sa kiselim mlekom ili sa slaninom i teraju tu decu. Naivno ih pitajući ko se sprema za pričest, oni kažu, dižu ruke, manje više sva dečica, da ih kaže, dobro, sad ću vas ja pričesti, teraju da piju kiselo mleko ili da jedu slaninu. U okviru Srpske pravoslavne crkve bilo je na desetine manastira koji su stariji po nekoliko vekova. I njihov uticaj na okolni narod je bio toliki da je predstavljao neku vrstu opasnosti za novu komunističku vlast u Jugoslaviji. I trebalo je to sprečiti. Jedan od najbezbolnijih načina jeste pretvaranje tih manastira u muzeje. Bilo je i malih manastira koji su opet imali taj lokalni uticaj, to nekog sela oko sebe, i oni su bili za vlast bezopasni. U jednom od takvih manastira smešten je i jeromonah Justin Popović. Ona je u malo Svetog Save hramu u Beogradu, srela mati Saru koja ga je znala i ponudila mi da dođe u Ćelije. To je bilo 48. godine, maja meseca, i on je kazao samo ako je moguće da svakoga dana služim svetu liturgiju, ja bi prihvatio samo jednu sobicu da mi date. I mati Sara kazao, ja volim, pošto je ona bila u Ruskom manastiru pre rata, i to prihvatamo srca, i došla je sa oca Justinom ovde 28. maja 1948. godine, da on vidi, skromna je bila naravno imanja, oduzeto skromni, nakon način stari, dala mu, pokazala mu sobu, on je otišao po svoje stvari. Manastir koji poput jednog bisera okačeno ivice Gradačkog kanjona, ali s aspekta funkcionalnosti režima koji ga je prognao, to je zapravo jedna vrsta ambisa oivičenog vodom, liticama, kamenjem. Dakle, tamnica. I tako, dolaskom oca Justina u manastir Ćelije, svakodnevno je manastirsko zvono objavljivalo početak svete liturgije, što vekovima nije bilo. Ava je neumorno radio u dvorištu pod udom. Nikada popodne nije legao, već sa brojanicama u ruci prošetao je stazom preko dvorišta. Na Svetog cara Konstantina i caricu Jelenu produžava rad na žitijima, to jest počinje žitije za juni. Molitvenik kakav java pročuo se, bolesnike narod dovodi. Njegov sam prolaz do crkve nas je ispunjavao nekom nebeskom radošću. Otac je Justin ka svojom molitvenošću, svojim svakodnevnim bogosluženjem širio jednu radost, onu koju samo nebo može dati. U mom selu Stublu, to je drugo selo iza Lelića, narod skuplja da odnese njima hrane, namirnica, pasulja, šta ja znam, luka, krompira, tako brašna ako imalo, da imaju da šta da jedu. I tako smo još više saznali o Avi Justinu, da je on došao tamo kud je on bio, kud je prolazio, mislim, to će možda još neki otvoriti.
I tako da je to, poslije smo počeli da kontaktiramo, a mene je to želja vukla da ja vidim tog Justina, mislim, pričaju mnogi o njemu da je to jedan, kaže, veliki vitez duhovnih, mislilac, bogomislilac. Ja sam bio tada dete od 12-13 godina i čuli su mi da je došao neki Kaluđer u manastir Ćelije. Susret toliko bio kao da sam se sreo sa osobom koja je sišla s neba. I po liku, i po stavu, onako i po razgovoru. Mi hrišćani u ovome svetu, mi smo od krštenja upisani u vojsku svetog arhistratija Mihajla. Mi smo nebeski vojnici od krštenja i onda kroz ceo život mi vojujemo, mi vojnikujemo, mi ratujemo u toj svetoj vojsci protiv svakog zla, protiv svakog greha, protiv svakog demona u ovome svetu. Ratujemo i ne bojimo se poraza. Nema poraza za nas, samo pobjeda za pobjedom, jer je ispred nas sveti arhistratij Mihajl, a oko nas bezbrojne nebeske sile i vojske. Poslije smrti patrijarha Gavrila trebalo izabrati novoga patrijarha i to je urađeno 1950. godine. Pouzdano se zna da je komunistička vlast imala znatnog učešća u izboru novoga patrijarha. Isto tako se zna da je najozbiljniji kandidat za novog patrijarha bio mitropolit Skopski Josif. Međutim, vlast je to na razne načine sprečila, između ostaloga i njegovom internacijom, odnosno neka vrsta držanja u pritvoru u protivnih mesecima. On je boravio u nekoliko manastira po Srbiji i završio je posljednjih 5-6 godina svoga života u manastiru Vavedenje, ovdje na Topčiću u Beogradu. Ako bi takvu sudbinu tražili i prema nižim sveštenicima, možemo doći do primjera jeromonaha, odnosno profesora Justina Popovića. I on je došao pod udar novih vlasti. Kad je bio izbor patrijarha, on je došao, naravno nije bio pozvan, međutim odmah su došli neki ljudi u kožnim kaputima i rekli, molim vas, izvolite kola i idete nazad u Ćelije. On je 48. išao u Devič, pa išao više puta za 2-3 sestre da pomogne tim jadnim sestrama dole i bio je voz. I negde u Kraljevu ili će biti u nekoj stanici, možda Bogutovačka banja ili u furgonima su sedeli, znate šta, to je 48. možda 9. kakva je bila Jugoslavija. I oni su sa sestrama sedeli u tom furgonu. Ulazi oficir i kaže, izađite napolje, ovo je za vojsku određeno. On kaže, ne, nećemo izaći. I ja sam vojska, ja sam ratovo. Ovo je, neću. Druže, nas je rekao, nisam ja, kaže, drug. Šta si rekao, to što sam rekao, čuo si. Nije teo, sad ću ovaj oficir izbacuje sad sestre Kaluđerice. Ušli su, seli su i onda je počeo razgovor. Taj oficir, otac Justin je počeo da govori, znate, Srbi i pravoslavci to su isto. Srbin je pravoslavni, to je pravi autentični Srbin, Sveti Sava. Ne kaže, druže, ja sam Srbin, ali nisam pravoslavni. Po čemu ste, gospodine Srbin, kaže? Pa rođen sam na srpskoj zemlji, kaže. I volovi su rođeni na srpskoj, ja nisu Srbi. Kad su došle Mati Glikera i Mati Sara, koja je bila pre nje, onda su imali, njih je bilo valjda 13, a imali su 12 drvenih kašika. Jer sve su im odneli i počeli su ni iz čega. Kad prođemo kroz grad po potrebi, to je bilo i čak šta više i pljuvanja i grđenja i tako. Mi smo to sve prešli po svega toga i tako pretrpeli smo i gladi je bilo. Tada to je bilo od 46. pa na ovamo. Dugo je bilo tako. Vlast je na razne načine mogla da kontroliše crkvu. U nas je pouzdano da je da su prvi prislušni uređaji dobijeni iz Amerike, ugrađeni u patrijaršijsku telefonsku centralu. Sveštenik ili njihov čovjek mora da se približi patrijaršiji, određenoj ličnosti, da mu kroz druženja pokaže kako mu je blizak, ali istovremeno da dozna što je moguće više informacija koje će dostavljati svojim nadležnim.
To je onaj suptilni način praćenja. Postoji ovi prizemni ili ti vidljivi načini. Dođe skojevac ili neki čovjek koji iz vlasti, dođe pred hram, pred portu, na ulazna vrata nekog hrama i zapisuje ko ulazi na liturgiju ili ulazi uopšte nekim drugim povodom u sam hram, znači crkvu. I o tome dostavlja izveštaj. Svi ljudi koji su nas cenili i poštovali morali su da se sklone da ne bi doživjeli i oni neku neprijatnost i tako. To je bilo jedno vreme teško, je tako, ali prošlo je to i tako. Sve sa trpljenjem se pobeđuje. Što kaže Sveti apostol, trpljenjem spasavajte duše svoje. Na Preobraženije 19. avgusta 53. godine popodne dođe brat Dojčilo iz Lelića sa Vašara i donese vest da će otac arhimandrit dobiti poziv iz Udbe Valjevske. I sada, igumanija Sara, pošto je ona, jako, i duhovita i hrabra, ona postroji sve sestre u stroj po 2 i 2. Mi smo svi peške, naravno, preko brda Ćelijskog pošli za tadašnju Udbu i došli ispred Udbe, prijavljeni smo, ali onda smo zaista paradno pošli kao u crkvu sa panama i sa kamilakom i sa mantijama i 2 i 2 i otac Justin i Mati Sara na kraju povorke i stali smo ispred Udbe i onda je istrčao Milenković, zapamtio šef Udbe i kazao mi smo Justine vas zvali, a ne ova sestrinstva, šta će ovo da nas vi igumanije, kako ste smeli vi dozvoliti, kako smeli da vi dođete? Macera kaže, molim vas gospodo, gde glava krene, tu ide cijelo telo. I kazla, odavde ne idemo dok ne pustite Justina iz zatvora. Ne idemo, pobijte i nas. Što ćemo i mi? Oni su onda oca Justina uveli unutra i zatim istrčali kad ulazite unutra svi. Mati Sara kazao ne, dok ne izađe otac Justin nas pozove, nećemo ući. Pošto letnje doba čuli smo sa sprata, otvoreni telefoni, Beograd, ovdje je Valjevo, Mati Sara došla za 20 sestara, šta ćemo? I dobili su naravno poziv da mi uđemo i otac Justin je pušten. I tačno smo saznali, tačno smo posle čuli da je tada on treba da bude likvidiran, da ga zatvori, da više ne vidi. Ali, blagodareći Bogu i sestrinstvu na čelu Mati Sare, oni su pustili oca Justina posle 3 sata razgovora. I tako da su oni na tu njihovu upornost morali da ga puste, ali su kazali da ne sme iz ćelija korak kročiti na kapiju dok oni ne znaju ku se kreće, što se kreće, gde ide i šta radi. Kako smo saznali, uvek bilo na brdu tu špijun koji je čovek u civil, koji je pratio kad ko dođe i beležio. Čak znam, ali to je do duše i ranije bilo, ali čula sam skoro da je taj čovek dolazio, žao mi što nemam njega, živ je, ne znam ni ime ni prezime, ali je rekao sestri, ona nije znala zapiše, da je rekao, ja sam poslao 2-3 puta sam ja dolazio, poslao od Udbe, a to je sigurno pre 60 godina bilo, da ubijem oca Justina. Ja kako uđem u crkvu, ja se zaledim, zakamenim, meni ništa ne mogu da pokrenem ništa. S jedne strane, odnos države prema Rimokatoličkoj crkvi je bio daleko drugačiji odnosu prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi, jer iza Rimokatoličke crkve u Jugoslaviji stajao je Vatikan, jedna institucija koja ima planetarni karakter. Iza Srpske pravoslavne crkve nije bilo nikoga, osim nje sam. Ne boj se malo stado, jer to je Hristos rekao apostolima i to će trajati do kraja sveta i veka. Samo da nema onog ateizma, one propasti narodne i srpstva i religije i ponižavanja i čoveka i Gospoda Boga. Čovek, braćo moje i sestre moje, u ovome svetu ne može da izdrži bez Boga. Nije istine da ima bezvernika, nema bezvernika, nema nevernika, ima samo bogopoklonika i idolopoklonika. Moram se dotaknem i toga da, s obzirom da je
imanje manastirsko 1944. godine oduzeto bilo sa svega 2 hektara. Moram da dodam da je šuma oduzeta, da smo mi ovako živeći, bilo nas je do 55. 42 iskušenice ukupno sa monahinjama, poslije su od naših tih sestara do danas je preko 12 manastira otvoreno. One su bile kao pčelice, držale su ga na dlanu. On je svetu liturgiju slušavale, tada smo ustajali u 4 sata ujutru i on je zajedno sa nama i bogosluženje kad se završi sveta liturgija, dok je sveže doručkove, nešto čaja, mleko ili nešto, odmah je radio na dogmatici. Dok mi je, kaže, svež radio je to otprilike do 11 sati. Posle je prelazio na žitija sveti i sve vreme nikada se nije odmarao. Nikada. Inače, mi ostali posle doručka u 7:30 idemo svaka dežurna na svoj posao. Jedna kod stoke, jedna u kuhinji, jedna je dežurna, druge u bašti, tako je toku leta posao tekao, a inače zimski period je bilo olakšavajući, naravno radili ručne radove i to. Kada bi baš premorio se, valjda tako sedeći, on uzme svoje neko jeleče ili nešto, legne na travu, okrene se nebu gore, uzme brojanice i tako se nekoliko minuta odmori. Zna se u 11:30 veliko zvono zvoni, onda u 12 sati smo svi na ručku. Posle podne opet na bogosluženje. I tako. A sedeo u ladu pod drvetom i sve je vuko sto sam vuče prema ladu. Kako se kreće sunce, on vuče onaj svoj sto i tako se iznese sve knjige koje mu trebaju tamo na sto poređa. One kamenčiće sve poređa, tako i sestre kad idu u gradac dole pa kad nađu lep neki kamenčić kaže ovo ćemo za Avu. I tako. Moja rođena sestra koja je sad ikonograf postala dosnije, ona je radila i kucala, slijepo kucala na mašinici, sva njegova dela, sve njegove žitija, sva njegova tumačenja, otkucala je i to je čekalo dana da ugleda svetlost dana. A ja sam, eto, bila dostojna da kao mlado dete korekturu vršim sa ocem Justinom. On nam je čitao žitija svetih kad je pisao, on je radi korekture čitao nama to glasno i onda je uvek govorio o veličini tih svetitelja i toga. Čitamo žitija potresna. Otac Justin samo spustio one ruke i pune oči suze. Gospode, ako nas samo ovi svetitelji ne uvedu u raj, ne omogući nam carstvo nebesko, inače ja, grešni Justin, gde mi je mesto? I onda ja, naravno, u zemlju padam, propadam. Uvek je govorio da je molitva iznad svega. Molitva i posao. Molitva u ustima, posao u rukama. To je njegovo bilo. I nikad ne treba da klone čovek, kaže, kada pogreši, uvek da se moli Bogu, Gospode, oprosti i pomozi. A već na bogosluženju u crkvi, makoliko da smo umorni bili, razume se, bio je veliki rad ovde i muke, početak, onda on kad dođe na bogosluženje, uvijek bio prvi, on stane na molitvu i makoliko da smo umorni gledajući u njega, mi zaboravimo na sebe. On je tako stajao na molitvi, ne znam da li kao da se ne osjeća da je na zemlji. I to nam je bila podrška, velika podrška. Ova godina je najtužnija godina. Otac Đoka nam dođe na čisti utorak i donese vest da se upokojio sveti vladika Nikolaj. 1957. godina. Druge nedelje Velikog posta dali smo godišnji parastos blaženo počivšem svetom vladici Nikolaju u selu Leliću, mestu gde je vladika i rođen. Otac Justin je služio sa ostalim sveštenstvom. Prisutan je i rektor bogoslovi otac Jovan Velimirović. Nijedan episkop ne dolazi. Ava grmi svojom divnom besedom. Uz oca Justina smo bili hrabri, on nam je dao hrabrost, on nam je dao jednu silinu, jednu snagu da izdržimo sve te progone i sva ta iskušenja koja su
u to vreme i takako bila velika i česta. 1958. godina. Sada pod novom upravom Mati Justine otac svoj posao neometano radi. 58. godine kada je bio sabor, zasedanje sabora maja i svakoga sabora, svakog maja, on je molio se i tada nije jeo, postio je svakog posta po 7 dana, prve nedelje i zadnje nedelje nije jeo ništa, samo svetu priče što je uzimao i nije, a tada za sabor 58. godine onda je lio suze danonoćno i molio se i vapio, jer kaže ide teška vremena. Nema više zatvornih odnosa sa Sovjetskim savezom. Ovdje u Jugoslaviji donet novi ustav, novo ustrojstvo države, zatim insistiranje Zapada na poštovanju određenih pravila u državi, u ovom slučaju Jugoslaviji i tako dalje. Naravno, to ne znači da se država nije mešla i dalje u poslove crkve. To je drastično, možda se vidi recimo u 1958. godini u izboru novog patrijarha. Patrijarha Germana, koga slabo nije ga prihvatao. Žestio se na njega, otac Justin. Imalo između Svetog Zlatousta i Svetog Epifanija sukobi. Ili između Fotija i Ignatija, ali to nisu bili ljudi. Između Petra i Pavla zabeleženi u poslanici Galatima, su bili živi ljudi, nisu bili mumije, ali ljudi su u kalupima, u šablonima i sad sve misle da smo mi neka stranka ili crkva jedna živa, dinamična. Ova organizacija, bolje reći živi organizam, jedna porodica, ali dinamična. Često puta se mogao dobiti ovakav dojam. U reci mnoštvo pliva nizvodno, kako reka teče, što je mnogo lakše, a jedini otac Justin pliva uzvodno, jer je znao da tamo kuda reka teče nalazi se provalija i da sve što ide u tom pravcu ide u propast. A znao je da je spasenje na izvoru reke. I zato je jedini plivao, savlađivao teškoće, talase, brzake, ali je išao ka sigurnom spasenju. A što je osporao i napada, to je samo znak autentičnosti. Bez toga bi bilo sumnjivo. Da ga nisu napadali, to je samo dokaz da je bio autentičan, tako su i Hrista napadali, on se tome nije mnogo sikirao. Takvu odliku su imali samo retki među svetim ocima, poput svetog Maksima ispovednika, svetog Marka Efeskog, koji su ostajali nepokolebivi nasuprot čitavim saborima arhijereja, carskoj palati. Recimo, sveti Maksim ispovednik ima pred sobom cara, ceo senat, 160 episkopa koji zastupaju jednu tezu, a on, običan monah, ima suprotan stav. I ostaje nepokolebiv da je on u pravu, a ne oni. Da je istina ono što on tvrdi, a ne što oni tvrde. Što je kasnije i zato biva gonjen, i zato biva kažnjen, zato biva ispovednik. Dakle, stradao je zbog toga, ali se nikad nije pokolebao i kasnije na 6. Vasenskom saboru njegov stav je crkva utvrdila kao istinit i pravedan. Eto, takav je bio Java Justin. Prvih godina do 60. godine retko ko je posjetio oca Justina. Otac je dugo vremena nije smeo da napusti ćelije. Bio kao interniran. I onda smo zato mi svi išli tamo nedeljom i posle smo počeli kao da imamo po fiću nekog, pa onda vozimo, pa ajde povedemo još nekoga. Valjevo je pazarnim danom ličilo na neku sliku ovih naivnih slikara gde je svim ulicama vrvelo od seljaka sa fijakerima, sa kolima, sa buljucima ovaca, sa volovima, kozama, teladima, svinjama.
je u toj koloni kao na nekoj slici u jednom fijakeru sedeo onaj za koga ću ja kasnije saznati da je to otac Justin sa dugom bradom i sa 3 monahinje, 2 sa strane, jedna koja je vozila taj fijaker. Već ta slika se meni urezala u svijest, a tek docnije dok sam đakovao u Valjevu, ja sam saznavao da u obližnjem, također tada neznatnom i nepoznatom manastiru Ćelije živi jedan od najučenijih naših bogoslova, da se on zove Justin Popović i da je tu u nekoj vrsti konfinacije. Da su se i bojali ljudi da dolaze kod njega. To su bili najhrabriji koji su smjeli da odu u Ćelije kod oca Justina i da se sa njim druže i da slušaju njegovu riječ. Za dan, dva posle svog posla u bolnici krenem autobusom za Valjevo, pa po prvi put u manastir Ćelije. Već se smrkavalo. Krenem peške, lošim putem, kroz Valjevsko predgrađe, gde su živjeli cigani, pa kroz šumu. Žurio sam kao na krosu da stignem bar u pristojno vreme. Treba proći nekih 6 kilometara, a ne vidiš ni putokaz. Kad iziđoh na vrh puta, vidim svetla. To će biti manastir. Kad se popeh malo gore, a ono seljačke kuće i ni žive duše napolje. Vratim se natrag, pa putem dalje. Naiđem na dvojcu seljaka. Gde su Ćelije? Vratite se blago nama natrag, pa ni za stranu. Ovamo je Lelić. Te ja natrag. I čujem iz dubodoline zvono i primetim tračak svetlosti. Sad bar znam pravac. Pa nizbrdo užasno rđavim putem po pomrčini noge da polomiš. Stignem pred kapiju, a u manastirskoj ogradi nigde nikoga. Kucnem na vrata od glavnog konaka, otvaraju mi iznenađene kaluđerice jer nisam najavio dolazak, a mati Glikerija veli: kako ste prošli da vas ne primete naši psi? A mogli su vas rastrgnuti. Svi su ljubazni i zahvalni. Nađem oca Justina u njegovom kabinetu i obradujemo se. Mala tabla sa leve strane druma, jedva da je otkrivala put kojim je trebalo mi da krenu. Kad baš otuda iskoči seljak u čajanjim pantalonama, gumenim opancima, onako znojevom košuljom i sa sivom šajkačom zabačenom na teme. Ej, kaže, ako ste krenuli u Ćelije, nemojte ni da pokušate kolima. Kaže, preksinoć je pljusak odronio zemlju, jedva da se može i pešici. Bili smo dvomni, pa najzad reši smo. Neka samo jedan i to neka Vladeta siđe, pa ako je otac Justin tamo, neka nam javi. Jer čusmo da on, od seljaka čusmo da on kad otide tamo u crkvicu u selu Lelić. A možda on je ne bi danas želeo da nas sve primi. Ode Vladeta. Sedeli smo mi oko pola sata na ivici druma, tamo i šume. Ćutali smo u hladovini pune zrikavaca i tišine, opušteni, raspoloženi, kad odjednom, i to ne sa puta kojim je onaj seljak naišao, već malo bliže iz šume je hitrim korakom, ma neobično hitrim korakom išao monah, srednjih godina, bele kose, nasmejanog vedrog lica. Iza njega je jedva išao Vladeta, sav znojav, sav zadihan. Na liturgiji smo bili saborni, makar koliko nas malo bilo. A kad smo razgovarali na klupi ili kod njega u sobi ili dole u trpezariji, 2, 3 ili samo ja s njim, nezaboravno, to je bio dijalog. Vladika današnji Artemije, kao student, dolazio kod oca Vladika i Vladika Atanasije posle. Kao bogoslov, često sam dolazio u Ćelije da bi uzimao knjige od njega na čitanje. Tako je došlo do našeg ovako jednog bližeg upoznavanja. Vladika Artemije donosi odluku, 60. godine donosi odluku da primi monaški čin i zamolio Vladiku da ga otac Justin onda zamonaši i on je njega zamonašio uoči Aranđelov dana. I ja čujem tu da se monaši Artemije vratio se iz vojske. Kad na Aranđelov dan? A ja sam došao, to je novembar, došao sam oko 10.
12. novembra, znači 21. vrlo blizu, ja opet odem iz svog sela. Na bdeniju dolazi jedan suvi mladić trčećim korakom, trči ka crkvi, ja potrčim za njim, šta vi hoćete? To je bio Zoran Jeftić, Atanasije koji je žurio da na bdeniju stigne na monašenje. Vladika Jova, potonji šabački tadašnji rektor, je bio meto nekoliko nas mlađih, sposobnih, ovako vrednijih, da u biblioteku sređujemo u Rakovici. Bio Amfilohije, ja, Lavrentije Trifunović, Živko, sadašnji vladika. I čitali smo oca Justina članke. A prva njegova knjiga koja me je ovako, da kažem, protresla i potresla, to su bile njegove filosofske urvine. Ja sam bio oduševljen. I odnekud smo mi dobili to, iako onda ona nije mogla da se uvozi u zemlju. Štampano u Minhenu, to je migrantska knjiga. Bila je zabranjena. 1955. je to bilo kad sam prvi put izašao iz zemlje, dobio je ipak pasoš nekako i odlazio sam onda do Minhena, to me molio otac Justin da se vratim obavezno kod oca Alekse i tad su bile filozofske urvine izašle. I preneo ja 2-3 knjige, ništa na granici, sve prošlo dobro. Srećan otac Justin to podelio odmah svojim bliskim učenicima. 1959. godine. Onda sam bio bibliotekar u Bogosloviji i već sam bio na fakultetu. I čulo se da će otac Justin doći na sahranu dvorske dame Ljubice Barlovec. I onda smo se mi zainteresovali, neki od studenata. Sjećam se, na toj sahrani je bio i sadašnji episkop šabački Lavrentije. Bili smo na toj sahrani u crkvi Svetog Nikole i onda je iz tog događaja ostala priča kako je pitao neko od sveštenika hoće li dugo besjediti otac Justin, koliko će dugo besjediti. I on je odgovorio, kad govorimo o vječnosti, zaboravim na vrijeme. Jer nije to pitanje bilo slučajno, bojali su se njegove besjede. Nestalo svih ustanova, ostalo samo carstvo, carstvo Svetoga Save, nerazorivo. Suze su se slivale iz njegovih očiju kao dva izvora. Tako da je to bilo nešto potresno. Prvi put u životu sam čuo takvu besjedu i vidio takvog besjednika. Tako je počelo, od njih je počelo to okupljanje, ti mlađih ljudi, studenata, onda su dolazili pojedini studenti, sve to bilo retko od 60. ali je vam polako se do 70. širio krug, poslije vladika mitropolita Amfilohije sadašnji, Risto Radović, on je onda isto došao iz Grčke, iz Rima, Grčka, pa onda je čekao da prođe ta vojska, pa je došao ovdje, pa je vladika otac ga zamonašio, pa je onda došao i Bački Irinej, pojavio se, doveo ga otac Jovan Radosavljević i tako se tih 10 godina povećalo to duhovno sinovštvo oko oca Justina. Mi smo se osjećali, ono što smo i bili, duhovno povezani, duhovna braća, jedno duhovno srodstvo. Imali smo zajedničkog duhovnog oca, rukovoditelja, učitelja. Kao jedna porodica, braća i sestre, što ono kažu, stariji i mlađi. On je onda postupao zaista očinski blago. Nije bio čovjek koji je, kako da kažemo, dijelio savjet. Bio čovjek koji bi se nametao nekom svojom pričom. On je beskrajno poštovao slobodu drugoga. Pravoslavnom čovjeku je karakteristika ta sloboda koja može otići u haos, može otići u neodgovornost, u javašluk, ali s druge strane ima svoju cenu, ne može se kupiti. Bog neće sluge. On je često govorio da je svaka ljudska duša toliko dragocena, toliko vredna, ali i osjetljiva, da joj treba prilaziti na golubijim nogama. Dolazili su i za savete, tako u prvo vreme su retki dolazili koji su smeli, koji su imali hrabrosti, a posle malo kasnije dolazili su češće čak i sa strane i tako. I on je uvek volio da razgovara sa ljudima koji ga pitaju o Bogu, o duši, o svemu, on voleo to.
Meni je, kaže, lakše kad me pitaju, ja znam šta ću da im kažem. A ja sam ne volim da se namećem, kaže. Koliko se ko otvarao pred njim i prema njemu, toliko je od njega i primao. Nije tu lako bilo se izboriti za Boga 60. godina, mladom čovjeku, mladim ljudima. I s te strane on je zaista bio jedna kotva, bukvalno jedno otkrivenje u svom tom jednom duhovnom haosu i pomračenosti, prestravljenosti. Jedan put imati jednog čovjeka koji je od onoga svijeta koji je ovdje svjedok. Miomir Hristov. Ma imala sam neki strah, sve sam mislila sad, ne znam, to je neka naročita ličnost koja se ne sreće svakog dana i stvarno jeste. A imao je jedan veseo i lik, često se smejao, znate kako, kao dete se smeje. Toliko je lepo bilo, a moj muž je ovako bio dosta duhovit, a i tamo iz njihovih, tamo iz kraja, ispriča po nešto, otac se smeje onoliko. Moj prijatelj je Mile Miletić, razbarušen, on je pesnik bio inače, advokat, ali francuskog tipa, onaj koji drži tirade u sudnici, mislim izuzetno. I sad, a Mile je radoznao čovek, lutao je, prvo je bio komunista, pa se osvestio, pa onda je bio Štajnerovac, pa onda je sve obišao. I na kraju, to je pre nego što mene odveo, on ode kod oca i... Mile, zaista se duboko obratio veri i tako. I kaže, oče Justine, mi bismo hteli, oče Justine, i mi idemo naš, ali smo grešni. Mile, pa šta ti misli da smo mi? Ovo sve sa koca i konopca. Ovdje došlo do sami grešni. Za takve je manastir, kaže. Mi smo dolazili kao studenti, sedeli sa njima. On je imao da sedi 2 sata da sluša nas. Balavce koji pričamo, dolazio je Matija, dolazio neki filozofi, dolazio neki drugi studenti. To je bilo rizično. U nekima je oduziman pasoš, neki saslušavani, jer su oni bojali, ali nisu mogli da zatvore ipak pristupe. I drugo, dobio otac Justin knjige, donese mu, pošalju mu da ovi udbaši to pretresaju. Saslušavanje bio za svaku knjigu koja mu je štampana ili za svaku njegovu izjavu ili za svaku... Ali on nije imao politički izjav. On njima govorio, pazite, vi kritikujete, kaže, komunizam, da, i komunizam jeste jer je lažna zajednica. Mi smo za istinsku zajednicu. Na Veliku subotu, 8. aprila 1961. Ava je završio žitija svetih za mesec novembar. I već 17. aprila počinje žitija svetih za mesec decembar. 26. to jest 13. septembra po starom kalendaru dođoše u manastir 2 čoveka iz unutrašnjeg odseka i traže oca Justina na razgovor. Pošto se ocu predstaviše i pokazaše rešenje kojim se nalaže pretres sobe očeve, otac im je stavio na raspolaganje svoju radnu sobu. Pregledali su najviše pisma koje Ava dobija jer ih interesuje ko se dopisuje sa ocem iz inostranstva. I 28. septembra ove godine Ava ide u unutrašnji odsek sa monahinjom Anastasijom i monahinjom Antoninom, ali podne prolazi i zajednički sestre rešavaju i kreću za Valjevo. Bojimo se da oca ne zatvore. Zašto si pospančo? Ja nisam pospali, zato su selosni. 1963. godina. Ali Avaj izbija raskol u Americi. To je Avu pogodilo mnogo. Na svetim liturgijama svakodnevno roni suze. Odmah ide u Kraljevo sa monahinjom Justinom kod vladike Vasilija. Moli ga da ne piše optužnicu protiv vladike Dionisija, jer je saznao da mu je dat materijal kako bi pisao optužnicu. Nekome ide u korist naša svađa, govori Ava, a toga najmanje sme danas biti. Nikako ne pisati, jer ćemo mnogo više izgubiti.
Beše to ono vreme teških raskola u Americi, pa kasnije u Makedoniji, koje je on duboko i teško preživljavao. Tako da po celo gde nije, on pred prestolom predstoji sa brojanicama u ruci i suzama u očima. Samo su Gospodu poznati njegove molitve, njegovi vapaji i uzdasi. On je to izražavao kroz svoje besjede, koje su prepune upravo proročkog duha, borecimo. Večni ustav Svetoga Save i dan danji crkva Hristova propoveda i ispoveda. Ima zečeva i kukavica u srpskom rodu, koji izdaju Svetoga Savu, izdaju svoju dušu, izdaju svoju crkvu. Ima ih među sveštenicima, među monasima, i možda među vladikama. 61. godine je već se pojavio taj magnetofon i Frata Mirko Pavlić nama poklonio taj stari magnetofon i mi smo to stavili na pevnicu i tako smo hvatali i tako da smo izdali te 3 knjige blagodareći tom magnetofonu. Oprosti, oče Savo, plači na srpskom zemlju. Nemojte utešiti dok nas Srbe, nesreće Srbe opomećiš. Otac Justin imao dar suza, retko koja propoved i retko koja je njegova beseda prošla bez toga da on ne plače. A onda sam ja kao dete, zato što je on plakao i impresionirao mene, onda sam ja skoro na svakoj njegove propovedi otplakao sa većinom naroda prisutnog u crkvi. To sam se davno uverio da je jako dobro plakati, ne treba čekati starije godine. Kad god se čoveku plače, to sad već kažem kao lekar, kad ti se plače, plači. Sad možete misliti muškarci na Balkanu da plaču. No, ovaj Balkan naš je jako nesrećan. Njemu su suze točile iz očiju njegovih i ja sam bio blizu oltara i video sam potpuno ispred njega, njegov felon je bio mokar. Divio sam se tome jer to do tada nikada nisam video. I smelo smijem da kažem, danas njegove suze nedostaju za sve nas i njegove svete suze nedostaju za svet. Jednom prilikom, interesantno je bilo, pošli smo u crkvu pa ova staza bila ova od betona, a on ide travom. A ja naišla pa rekao, Avo, pa zašto ne idete stazom? Kaže, bojim se, kaže, imat, kaže, tu ovi mrava i nešto, kaže, pa kad ja zgazim na njega, on će da pogine, kaže. Meni to ostalo uvek. I kad god idem sad, ja se toga setim. Svojim smirenjem znao je da se pokloni i travčici, kako kaže. Travčica Božjesta. Ovaj cvet, šta je Gospod dao ovom cvetu? Pogledajte vi, Ljiljan, vidite kakve su ove boje. U svakoj travčici je video Boga. U Ćelijama pravimo zgradu jednu veću koja će poslužiti za sve. I otac Justin, oči velike gospojine, pošao na slavu. On kaže, majstori, gde sutre budete na slavi kod vaših crkava, pomolite se Bogu i za mene grešnoga i nedostojnoga. A mi svi u glas povikasmo, Oče, moli se ti za nas. I ljubi smo moju ruku. I onda krenu da pođe, da ide od nas. Svi mi stado smo i gledamo za njim kaki otac Justin izgleda. Taki fini, lepi, po Bogu darovan, valjde, monah. Njemu nije samo monah, nego i već je i od jeromonah, otac Justin.
Pa onda smo počeli malo da smo proživjeli, da bi se onda opredelili i građevinskom našem radu, jer nismo imali konaka, pa jedan konak, pa drugi, pa onda kapela, ova 62. i konak, i onda ima otac zaista 2 sobe, ima je boljih uslova, tako vodu 70. uveli, struju 70. godine, sve je to išlo jedno za drugim. 1966. godina. Na Svetog Prokopija 21. jula pao je veliki grad. Svi smo bili uplašeni. Zatim je cela godina bila sušna. Iz Grčke nam dolazi Grkinja Mati Justina, koja predlaže da sestra Antonina ide sa njom u Atinu i izuči ikonografiju. Tako je ona 66. odvela nju u Atinu, godinu dana ona je izučila ikonografiju kod pokojnog Lepure i ona je to prenela i posle naše sestre su ovde, ona je prenela to vizantijski taj stil sa tim sistemom jajčanim i tako je prva u Srbiji počela ikone da radi. Pa pored naših svih radova i ikonografije imali smo smisla uvek i volili smo pojanje naše crkveno koje smo negovali malo po Mokrancu, učili smo se u 50. godina, proto Mirko nas je učio, a ostalo ove duhovne pesme Vladike Nikolaja dosta mi negujemo i dosta se ovde kod nas zadržalo i mi to zaista, otac Justin je to voleo da svakodnevno svetu liturgiji mi za vreme pričasna pevamo te pesme, ne druge neko po notama, nego te pesme. A druga života, žetva živa, u nebo se sliva, žetva živa, u nebo se sliva. Parasto Svetom Vladici Nikolaju smo održali 12. marta 1967. na poklade Velikog posta. Služili episkopi Vasilije i Jovan, Ava besedio. I tek sada, posle 10 godina, prvi put dolaze episkopi. Od straha niko nije dolazio do sada. U to vreme velikih napada na crkvu i posebno Vladiku Nikolaja, niko nije smeo da prozbori o Vladici Nikolaju, jedino otac Justin. I naravno na tim skupovima zaista, kad je bio još ovaj makadam put, to je bilo vrlo mukotrpno doći, ali narod je peške, još nije bilo voza, nije bilo ništa, išao kolima i lokalima do Lerića i bilo je, kažem, mi znamo po sendvičima, znamo koliko smo spremali po 2-3 sofre, davali smo, bogomolci su ridali, plakali, otac Justin tom prilikom držao besede. On je apostol istinske svetosavske prosvete, a za srpsku prosvetu, Svetoga Savu, za srpsko shvatanje prosvete, svetitelj je jedini prosvetitelj. To je Vladika Nikolaj pokazao na sebi. Najpuniji i najsavršenije pospeva Save. Samo svetitelj može biti prosvetitelj i niko drugi. Sve je drugo mrak. Primetila sam naravno ljude koji su u civilu bili, koji su sa rukama na leđima, pratili sve to i koji su to špionirali. Priđem njima, dajem žito, izvolite, poslužite se, ako se ne krstite, ne morate, ali ovo je za pokoj duše, valja si. 1968. godina. 18. oktobra ove godine otac je dobio počasni stepen doktora bogoslovlja od Pravoslavne teološke seminarije Svetog Vladimira u Njujorku. Mnoge čestitke Ava primio. 1972. Od 1. januara do 19. aprila ove godine ukupno smo imali 19 korektura na prvom tomu Žitija svetih, a danas, 28. aprila ove godine u petak, donese brat Pera lično odštampanu knjigu za mesec januar. A gde je ko mogao onda da finansira neku knjigu koja je bila bi zabranjena? Onda je baš Boško Bojović koji je došao ovde, prvi put upoznao oca, godinu dana se družio, otac smo mnogo duhovnom životu pomogao, njegova majka dolazi da zahvali ocu Justinu tu na terasi i mene baš pita, kaže, šta ja mogu, kako ja mogu da se odužim ocu Justinu koji je mnogo ovako mojeg sina usmerio duhovnom životu, da li da mu kupim kaput ili nešto, rekao ne, ništa, samo zato što je njegova želja današnja da bi jednu knjigu bar oštampo da vidi, jer otac Justin je govorio,
knjige, to su moja deca. I sad rešili su da izdaju žitije. Onda je bila čitavo sabor, neki svi se skupili kod nas, tamo u Cara Uroša, za seda. Naravno, u Beogradu štampati oca Justinovu knjigu bilo je Sumnjače zabrani, pokojni Petar Brankić, stari trgovac koji je bio 20 godina u zatvoru, iz Leskovca rodom. On je pomogao da mi u štampanju s našem štampamo prvu knjigu. Pera se primio da će onda nadgleda to i kad izađe prvi tom, da ode da zgrabi nekoliko, pošto se znao sa ovima u štampariji, i da sklonimo, zabranjene su bila njegova dela. I kad se oštampa, ja sedim napolju u kolima njegovim, on ide tamo, prve 3 knjige uzme i odmah baci u kola. I Pera brzo ode, opet mi sa našim fićom, kakav je, takav je, natrpa šteme pa donese kod nas kuću. Međutim, nisu, da li nisu hteli, nije bilo tako, mislim, neki pretresi zbog toga. Hvala Gospodu Bogu, januar oštampan. Mi dolazimo, svečano otac dolazi, pravi metanije, knjiga oštampana za mesec januar. On je bio presrećan, znate, zato što je to izašlo. Moj muž je onda bio posle glavni za raznošenje. Prvo smo ovako malo kradom, prijateljima i oni ko hoće, ko je hteo, ko se pretplati kod mati, onda smo mi nosili, a posle već mogla mati da šalje poštom. Razvojem tehnologije da je vlast imala sve manje i manje prilike da tako nešto sprečava. Fotokopir aparat je na neki način omogućio širokom krugu ljudi da čita ono za što su zainteresovani. Bez obzira da se to radilo o tekstu jedne stranice, se radilo o celoj knjizi. Juče sam uzimao u ruke knjigu njegovu koju mi je poklonio za mesec januar. 5 santimetara, ako mi veruješ, neću slagati, knjiga je debela. 5 santimetara, ako nije i jača. Za mesec januar i uzeo i za februar. Ali više nisam uzeo, a on je za sve mesece opisao knjigu. Sjećam se pokojni Đurić, Voja, kad su izašla žitija sveti, pa kaže, znaš te, kaže, nema ništa značajnijih za našu kulturu od žitija svetih oca Justina. Rekao, moj Vojo, a gde se nađe neko od vas akademika da napiše 3 retka o tom najznačajnijem događaju za kulturu? I on je prosto to hteo da ostavi svojoj crkvi i svome narodu, i to onom narodu koji tad nije postojao i onoj crkvi koja je tada njega manje više gonila. To je bio Justin. Provera, dokaz da je to. I primer, živi primer toga. U tom smislu je Justin bio jedan zaista Božji čovjek, Hristov čovjek. Takvi su mogli biti sveti oci. Takav je mogao biti Antonij, Atanasije. On je sav bio prožet žitijama svetim. Ja mislim da nije ih samo napisao, nego ih je jednostavno preživeo u sebi. Imao je živu veru kad niko nije verovao i kad je imao sve razloge da posumnje. Kogod je kod njega došao, on je izlazio pred manastir i stajao pred manastirom sve dok bi taj izašao iz onoga brda i krenuo ka Valjevu. Odatle ga je on blagosiljao i zakršćavao, a jedan od tih kojima je to činio bio sam i ja. On puno puta kad mi dođemo ovdje, on stoji pozadi vam ovoga doma i maše rukama sve dok mi ne zamaknemo gore na brdo. Sve je jednostavniji bio što je bio bliži kraj. Gospod Isuse Hriste, pomozi mi. Čak nije ona Isusova molitva, samo to.
I tako mi je govorio to, kad smo se rastajali obično. Ja umeo da me prati gore, sve do onoga iznad Ćelija, zajedno smo išli uzbrdo, bio zdravcijat dugo. Utorak, 3. april 1979. godine. Danas se stanje Avino pogoršava. Avu je i jutros pričestio otac Atanasije. Javili smo Atini i svi se tamo mole. Kad je dobio udar srčanim i video je, osjetio, on je pisao šire i moje kraće tumačenje Evanđelja Jovana, sad je pisao i došao je negdje 5. glava, ne znam, ona je povelika, negdje 29, ne znam koji stih, i tog dana kad je otišao da ruča, bio je zapeta da nastavi i tako je ostala ta zapeta, nije nastavio, dobio je udar. Mojsije. Posljednju reč koju je napisao rukom, to je Mojsije. I to je neka simbolika. Kad je uzimao lekove, on je ovako, Gospode, blagoslovi one koji su ovo napravili i njima uzvrati po milosti tvojoj. Čovjek koji je bio zahvalan, koji nije bio težak. Ja sam inače njega i lečio i tako dalje, ali najvažnije je da je on mene lečio. I onda se okupili doktora 2 iz Beograda i doktor Haralambos i doktor još jedan iz Atine su doleteli odmah. Πήραμε ευλογία από τον πατέρα Ιουστίνο, εγώ και ο άλλος Έλληνας γιατρός. Došli su onda vladika Atanasije i vladika Artije, mitropoliti. Ušli smo kod njega u njegovu keliju, on je bio tako na uzglavlju. I to ostaje zaista nezaboravno. Očekujete sad čovjeka koji je na umoru. Kao i praktično on jeste bio nekoliko dana poslije toga, ali ja gledam njega, one njegove plave, duboke oči, sav je obasjan radošću. Ateista koji umire, on gubi ceo svet. I tu je taj krik za svetom, odnosno faktički za sobom, jedna vrsta egoizma, ali duhovni čovjek kad umire, to je blaženstvo maltene. Ta radost, ta bedsmrtna, taj preobraženi lik, to je značajnije od svega što je otac Justin napisao i u stvari sve što je napisao i što je uradio, to je bila priprema za te njegove posljednje trenutke ovdje na zemlji. Počeo da govori, da se oprašta, deco, ja ću da idem, i onda svakome, kakve karakteristike, sam to zapisao, karakteristike dao, ali sve da saborno rešavate. I onda kad je već lekar rekao da je to kraj, onda smo svi išli da uzmemo blagoslov. I došlo je, Denije blagovesti, petak veče, mi smo otišli kod njega da pročitamo Akatis. On je preveo sve akatiste kod postelje, on se krstio se. I to je bilo lepo. I sutradan smo ošli mi na liturgiju. Liturgija počinje u 8, trajala je negdje do 11, nešto pričešće naroda, smo njega pričestili sa putirom. I svi smo da ručamo u trpezariju, to znači najde pred 12. Oko 1 završava se ručak, Avi nije dobro. Potrčivamo mi gore u sobu. Εκείνη την ώρα είπανε ο γέροντας. Όχι, εκείνη την ώρα ακούστηκε μια φωνή μεγάλη. Στα αυτιά μου ήταν σαν τη φωνή του Χριστού στο Σταυρό, που άφησε φωνή μεγάλη που λέει το Ευαγγέλιο. Και η αδελφή Ιουστίνα είπε ο γέροντας. Τρέξαμε όλοι στο δωμάτιο μέσα. Nije bio ni bol, nije bilo to nešto mučno, ali je se vidjelo da ima nekoga ispred njega i on kao da ga rukom levom pozdravlja, on je samo zabledilo njegovim licem. Και εγώ έπεσα πάνω στο κρεβάτι του, στο σώμα του, δήθεν για να κάνω μαλάξη την καρδιά. Αλλά δεν ήταν αυτό. Ήθελα να πάρω την αναπνοή του. I odemo gore i pokušali smo nešto, međutim ništa nije moglo. Mati Justina, stara monahinja, odmah počela čitati vjeruju, jer je to pravilo. Paljna sveća koja je bila čekala, sve je bilo mirno, spokojno. Mislim, i on je izdahnuo. Rijetko sam sreo u životu takav lik samrtnika kakav je bio otac oca Justina lik. To nije bio mrtvi lik.
To je negde iz dubina, to je zračio neuništivi život. Ανάβλησε ωραία ευωδία, ήταν σημείο της αγιότητάς του. Samo blagi, prijatni taj miris njegov. Όλο το δωμάτιο μύριζε την ίδια μυρωδιά. Ko zaspo je bio, ko anđeo Boži. Za vreme pri kraju toga, naravno odmah se čitalo evanđelje. Čitaju se na sveštenim licem evanđelje, psaltir nad... Odjednom je neka salaukovi, nekako mi kažu, neka oluja, neki vetar, još nije počela kiša, nešto što krši gore, što ono je, znate, i pećine su, ćelije su u nekoj klisuri od toda od Graca. To je čudo. A otišli su za Valjevo Mate Antonina i Mile Miletić. Oni su otišli da naruče sanduk i idu u Beograd, a ne znam šta još Kaže Mile, Antonina bila sa njim i žena ovoga Miletića. Mi smo, kaže, praćeni nekom kišom, olujom, ali je ona vrhunila posle Lipovačke šume na onoj visoravni gore gde je danas ovo groblje, kako se zove, Orlovača. Kaže, tu odjednom nekoliko munja pokide, raskidaše onako mrak. I ja vidih Beograd osvetljen u daljini kao na dlanu. Vidih sabornu crkvu kao da je tu, evo ovde, predamno. Jako udaljena, čudno. I tad munje opet nekako pomahnitaše. U 6 sati je počelo večernje, u 6:05, to je bilo to vreme, udario je grom u sabornicu, koji ima gromobran. Za desnom pevnicom je ugasilo svetlo, za levom nije. Unutra je crkva ispunjena svetlošću. I kao da je grom udario pred sam južni ulaz u hram. Ta munja se prosula i nekoliko metara po hramu. Uplašila sam se. To je neko čudo bilo. Šta je to bilo? Ja mislim, duhovno gledano, neki potres patrijaršija, pa se veliki događaj se desio. Priroda je učestvovala u tome. To nema spora. Znači, neki Božji čovjek je tu sad otišao, dešavaju se stvari. Onda smo ga polako preneli u crkvu i tu je ležao do utorka, dok nije, kako je vladika rekao, pero, dok javimo, došli su iz Grčke. Tih dana je bila takva milina. To je bio kao, mogu da kažem, kao neki praznik. Osjećao se blagodatno. Nikola i Justin, proroci u svojim selima, u mestima gde su živeli. Obično se kaže da to nije niko. Međutim, oni su bili. A to sam se najviše uverio na njegovoj sahrani. Tada su seljaci iz okolnih sela stigli, to su bile blagovesti. Και έτσι ήρθε κόσμος από την Ελλάδα, από το Άγιο Όρος, από το Παρίσι, από παντού και ήταν χιλιάδες κόσμος στην κηδεία του. Ja pitam sad vas koji me slušate i koji ste se okupili ovdje da odamo posljednju poštu ovom svetom pokojniku, da li smo čuli njegovu reč i da li ćemo čuti njegovu reč, da nismo ostali gluvi na njegovu reč, da nismo ostali gluvi na njegovu blagovest. Nećemo li možda i mi ličiti na one koji su ubijali proroke, onda im podizali spomenike. Odlazeći u nebesku Srbiju, mi te molimo jedno. Pozdravi tamo svetoga starca Simeona Mirotočivog i kaži mu neka nam oprosti zato što sve te granice njegove Srbije i srpskih zemalja, duhovne granice i duhovne temelje ne čuvamo. Pozdravi tamo i svetitelja Savu, njegovog sina i tvorca naše nacije, i kaži mu da nismo sačuvali hitom Svetosavske crkve nepoderan. Pozdravi tamo i svetog velikomučenika Kosovskog Lazara i kaži mu da se kandilo vere gasi na njegovom Kosovu. Pozdravi tamo i svetog čudotvorca Ostroškog Vasilija, kod koga si išao i pred kojim si plakao nad rodom svojim, zajedno sa njim. Zamislite na sahrani da je vojska učestvovala u snimanju, vizuelnom i audio,
i Šumica i sa Brdo, šta je bilo, i Amfilohijev govor koji je bio izuzetan. Čini mi se da je taj govor imao odjekaj i u celom srpskom narodu, čak su prijetili da ga zatvore zbog toga. Sjećam se također kako je, mislim, jedan od monaha, možda je bio arhimandrit sa Kipra, držao govor govoreći kako Kipar zavidi Srbiji što ima takvog molitvenika pred Bogom kakav je Justin Popović. A tada u Srbiji malo je ko znao da on uopšte postoji, a kamoli da bi Srbija postojala na njegovim molitvama. Molio sam se za njega ako nikad, ali posle 40 dana splasnula je ta unutrašnja plota, ta umiljenje, ta, ne znam kako da kažem, smem li da kažem, blagodat Boga data, a sam počeo se molim njemu i od tada ja ne musim moliti za njega. To je meni, a on je o Nikolaju nešto slično pričao nama, da je 4. dan nije više mogao da se moli za njega, nego njemu kao svecu. Ja se i molim za njega u molitvama, jer to nam je i ostavio, što kaže, u amanet. Kad god bi neku od njegovih knjiga napisao na vječno molitveno sjećanje, napisao je, a s druge strane moram da priznam, mnogo se prijatnije osjećam kad mu se moli. Zamislite, čovjek počinje kuću da radi, ide na grob Ave Justina da uzme blagoslov. Pa to nije red da radi. Narod uveliko sada, posle upokojenja, a sad posljednji gotovo i 15-20 godina, jako je otac 27. godina kako je preminuo, dolazi svakodnevno, svake svete nedelje, praznikom, i iako mi zaista nemamo duhovnika ovde, ali dolaze na grob za isceljenje. Mnogi dolaze. Kao na izvor vode, treba mi ladne vode, spašit će mi život. Idi sine, molim te, na taj izvor, ponesi mi bokal vode. Tako su ljudi dolazili, tako mi dolazimo ovdje. Na grobu oca Justina, kod manastira Ćelije, sestra zamenjuje cveće i tepa mu da brže raste. Vidiš, kaže mi crnorizac Amfilohije, Ava nije imao dece po telu, ali je stekao bezbrojnu duhovnu decu koja mu greju grob vrućim suzama, a tolikim roditeljima, pored rođene dece, grob negde samotari, urušen u šikari. Neka bude dovoljno i oče Justine Ćelijski, čini mi se da nas čuješ i da nas vidiš. Čini mi se tako, u mojim umu je tako. Puno ima još
šta si me zadužio da kažem, ali sam star čovek, pa ne mogu da se setim svega. Ovo je sve ovde, od danas ostaje jedan film koji se odradi, snimi i završi. Naša je hrišćanska prava otadžbina gore.